Evo, neki mi napisao, volao bi ti da te Mirko Gavrić opali. Izvini, ako ne bi da ga opali tvorac Britney hitova i najbolji drug hit mi Mirko One More Time. To je i ona govorila pre nego što je snimila pesmu. Mirko Gavrić ulazi u zadrugu da tjera neku istinu. Ajde čovječe, ako si već u show biznesu 20 godina, znaš da najviše volimo starlete i prostitutke i svađe Miloša Bojnića i Zorice Brunslik oko kiflica. Šta da kažem, žalosno je što postoje ovakvi. Mirko Gavrić trenutno drži čas pevanja Miki i Gibi Ubiću se. Ja se toga ne sjećam, mislim da je bila Miljana, ali dobro. Ovaj Mirko Gavrić je ušao jer smo mi popušili medijsku bombu i naslove da je specijalan. Ne, ušao sam zbog ogromnog honorara, a to šta ste vi pušili, to je vaša stvar. Malo prije legla spavati, Sanja Mirko Gavrić mi plete kikice i još sebi ne mogu doći. I bolje po tebe, i sebi sam ih pojao pa sam očelavio. Hoće li neko da mi kaže koji su tu uspjesi koje je Mirko Gavrić ostvario? Imaš Wikipediju, ukucaj moje ime, bit će ti jasno. Zamisli ono, mučiš se, studiraš, učiš, polažeš ispite, diplomiraš na kraju, onda dve godine ideš po burek sudijama, pa se patiš sa pravosuđem i posle jednog dana postaneš sudija koji dobije predmet Zorica Marković vs. Mirko Gavrić da rešavaš. Seme ti jebem krvavo. Vidim, učio sam se, studirao sam, učio, polagao ispite, bio primeran učenik, čak i učenik generacije, dobio svoju diplomu, ali pre svega toga sam jako lepo vaspitan od strane svojih roditelja i ono što je jako važno, dobar sam čovek. A, nažalost, zahvaljujući i pretpostavljam sličnima kao što si ti koji je ovo napisao i gospodinu Markoviću, sudije i dobijaju takve predmete na sudu. Ko je Mirko Gavrić da nešto istestira? Mirko Gavrić. Šta bi rekao Mirko Gavrić? Aha, što bi rekao Mirko Gavrić, imam emotivni pad. Da, kada znaš da postoji nekog ko ti je ceo svet i ko ti mnogo nedostaje, onda doživljavaš emotivni pad. Miljana Kulić prava zmija dok je Mirko Gavrić lupao da ga puste kući, ona sela puši, podjebava ga i smeška se. Ovaj lever zlobe da dostignem i sve ću sama, ne brinite. Ušao sam dostojanstveno, bio dostojanstven i tako sam izašao. Ne znam kako drugačije ovo da prokomentarišem. Volao bih da kad se završi zadruga, Mirko Gavrić izbaci novu pesmu, u spotu niko drugi no Miljana Kulić, trese se i meša najvulgarnije. Miljana neće biti u mom spotu, a moja nova pesma i moj novi spot su već snimljeni i spremni, tako da uskoro opa. I to bi bilo to. Nema više. Očekivao sam da ćete biti malo agresivni, ali vi ste u stvari bili super.